kolo draga, ajmo možda. Opa, ajmo mani, mani. 10 metara, još 10, molim se, Miloš, ti postani jedan. Sad dođi mani. Evo, Andrija, kurići ga. Ne bih, dobro, ne bih. Dosta, dobro, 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 Niki. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Aj tamo. Ena! Ene! Bravo! Svaki gri se vidiš. A 0-0 pokatat više, ne znam gdje gledaju. Da, 0-0. Mali pobedila. Pobedili su prvu, ali sad igri već, pa da.
A, s oranžom vidiš, nisam vidjela da. Da, s oranžom. Prvo su pobedili, mada oni se nekako pobedili. A, dobro. Ja bih zamolio, ako može, samo neko je zaključao biciklo tamo kod table Žaka dole za gol. Ako može da ga otključa, treba momcima vamo preko igraju fudbal. Znači, biciklo neki zaključan za gol. To je zaključan kod ključa. Thank you.
Mutiću! Jel otključano? Ja bih još jednom zamolio ko je zaključao biciklo za gol. Mali beli golić tamo u ćošku da ga ključa.
Teren broj 1, radnički jedinstvo Lemeš. Neka se spreme. Teren broj 4, Mladost Kupi. Kako si igrali mali? Izgubili, prvo su pobedili, a drugi su pobedili. Trudim. 1-0. Stana? A, da. Ovi su samo nešto bili veliki. Ja? Da, da. Bravo! Bravo!